Izvolite, druže potporučniče. Prijavi me dežurnom oficiru, potporučnik Pendelj. Razumijem. Druže kapitane, traži vas neki potporučnik, nisam razumio ime. Koji bezimeni potporučnik, moj Ibrahime. Uvedi ga, daj da ga vidimo. Druže kapitane, potporučnik Pendelj. Javljam se na dužnost. Ti si, brat, suporani. Sedi. Koliko je sati? 20 do 7. Ti si novi, a? Pa kako ti se dopada ovdje? Nije loše. Ibrahime! Izvolite, druže kapitane. Kaži Čačak. Čačak. Danas je već bolje. Si pio kafu? Turi 3, Ibrahime, ali one tvoje. Brčanske. Razumijem, druže kapitane, vrije vodca. Mislim da si kod mene u čete. Vidi mene budali. Kapetan Zarija. Jebi ga. Nisi se usrećio s prvom službom, ali šta će se? Dobrodošao. Bolje vas našao. Još nije počelo radno vreme. Još 15 minuta. Pa onda zajebi to vi. Koristi to samo u radno vreme. 2 brčanske. Brčanske, Ibrahime. Brčanske. Kaži Čačka. Čačak. Ne ide na bolje, ide. Mašala. Kafa ti je za izlazak u grad. I vežbaj taj Čačak, jebeš mu mater. Prvo da popijemo kafu ko ljudi, a poslije idemo kod ćaće. Alo, kapetan Zare, ili stigo ćaće? Javi mi čim stigne, došao novi potporučnik. Ajde. Tako znaš. Pili vam se kafu? Pa. Pili smo, druže, spomenuš. A da ne bi vi nešto žestoko sveca i magusu. Slušaj ti, Zarije. Nemoj da mi pokvariš ovoga momka, čuješ? I nemoj da mi ga upoznaješ s onim svojim sojkama. A ti si novac da se držiš dalje od ovoga, Zarije, šuo. On ti ovi kraj, počasni građani u sve birtije. Sve što pjeva i tacu nosi, a suknju ima, polego si, jel? A nije baš tako da pokonči. Šta nije tako, znam ja. U svaku ti kafanu on ulazi na crven tepih. Ti si novac pamet u glavu i od ovoga Zarije ka od kuge. To da mi utuviš. Gdje si smješten? U hotelu. Čuješ li ti on Zare u hotelu? U hotelu, on sad ima Angupskog. Rođe ti je pamet. Gdje je logika, gdje je tu smisao za štednju? Danas da si seliš. I u kasanu. Za 15 dana čim zastavnik šperu i seli, ti se useljavaš. Neće ti pas puno s glave za ti 15 dana. U hotelu od Zatima Angupskog. To smo se dogovorili. Ipak ću, druže pukovniče, da ostanem tih 15 dana u hotelu. Moj sinovac, nikad ti kuću pokrit nećeš. To ti jemci i pukovnik Koprivicu. Dobro, puštimo sad to. Slušaj ovako. Da prvi si batakan. Sad se odmah javi major Đaji. A ovi ti je Nekres Odze, komandir čete. Preuzet ćeš prateci vodu zastavnika Špera. I to još danas. Nije lijepo, razumira se čovjek pred penziju, a kad s vojskom. Dalje. Ođe si nov. Pazi kako se ponašaš i s kim se upoznaješ. Od tebe sam čuo sve najbolje, nemoj da mi to usereš. A ti, jado moj, ne znaš ko nam je došao. A? Ajde, pokaži vam pištolj.
Najbolji u klasi, razumiješ? Ne lele mut ka ti. Mislili smo da ti odmah dam čet. A neka te malo s vodom, neće ti štetiti. Ovi će ti sinova za 2 godine komandovat. Njuni me ođi ubar kako tako ne bude. Nemoj da me će izbrukaš. Lično ću te počerat u ham pjesak. Aj sad tutonj. Da vas obojicu ne vidim. Nek ti sa srećom. Sinovac, igraš li ti preferans? Ne, druže pukovniče. Da ga jebem. Aj, pjesu. Dobar je ko duš. Njega će mi jedino biti žao kad ode. Gde kad odeš? Ti prvi u klasi imaš pravo da biraš gde ćeš, pa u Trebinju. Ti nisi normalno. Što me pukovnik pitao za preferans? Ćaća, a ne pukovnik. Kad kažeš pukovnik, mislim da govoriš o nekom drugom. Obožava preferans. Zastavnik Špero mu je 3. I sada on odlazi, pa Ćaća i direktor gimnazije gube 3. Ovdje to niko ne igra. Mogao si sam kod Đaje. Ne ljubimo se baš. Nema veze, moram i onako kasnije da te vodim kod zastavnika Špere. Druže majore, kapetan Zarija Mali. Dozvolite da vam predstavim potporučnika Nevena Pendelja. Zašto se vi, kapetane Zarija Mali, niste obrijali? Bio sam noćas dežurni, druže majore. Pa? Pa ništa. Mislite da vas to opravdava? Kapetan Zarija u stvari Vas danas nije niko uslušao. ništa nije pitao. Za 5 minuta javite mi se obrijati. Razumijem, druže majore. Dozvolite se dalje. Šta ste vi po struci? Oficer JNA ili pravnik? Oficir je na... Oficer JNA, druže Majer. Oficir je na, druže majore. Pa zašto se onda bavite advokaturom? Preuzet ćete od zastavnika Špere prateći vod prve čete. Razumem, druže majore. Komandir čete vam je kapetan koga ste već imali čast da upoznate i koga ste tako dobro zastupali. Zastavnik Špero je iskusan vojnik i ostavlja vam najbolji vod. Vama kao početniku mora se pomoći. I nadam se da taj uzorni vojni kolektiv nećete upropastiti. Trudit ću se. Niko vam nije dozvolio da govorite. Još nešto, molim vas, skinite te naočare dok razgovarate sa mnom. Slobodni ste.